roze kući? Čak znam šta mi je potrebno za to. Ej, što to radiš? Šta si se zamislila? Dobro, napravit ću kuću iz svojih snova i niko me neće sprečiti. Dakle, počet ću sa farbanjem kuće. Uzet ću roze farbu, naravno. O, da, pogledajte kako lepo curi ova farba. O, a boja je prosto magična. O, da, moja kuća je potpuno roze, izgleda prelepo. Tiffany, a šta ćeš ti raditi? Roze kuća, ozbiljno? Ja ću farbati svoju kuću u ljubičasto. Pucam farbom iz mog pištolja. Da, cela kuća će biti ljubičasta, a krov će biti crn. Njega ću obraditi vatrom. Tako je. Odlično. Šta je ova Jess opet smislila? Hajde, stavite mi to u dvorište. Hvala. A sada hajde da zalepimo ovu foliju koja liči na cigle. Super! A sad će moj pomoćnik Sam napraviti prozor. Sam, i ne zaboravi da staviš okvir. Da, naravno, gospođice Jess. Završio sam. I na krov neću zaboraviti. Ovo podsjeća na pravu kulu dvorca princeze. To je to, završio sam. To je baš ono što sam htjela. Hvala ti puno. Ozbiljno? Tako i ja mogu, ali bez svakakvih pomoćnika. Imat ću svoje kule. One izgledaju mnogo bolje nego njene roze kule. Da, to je prava stvar. A sad ću uzeti crni papir i makaze. Hoću da napravim od papira lepe uzorke. Tako je. Zalepit ću ih na kuću uz pomoć žvake. O, da. To izgleda baš dobro. Zadovoljna sam. Posljednji dodir i to je to. A sada uzimam šablon u obliku srca. Njega treba obojiti. Stavit ću preko foliju, a sada farbam. Kontura će biti crna. A unutra ću napraviti sve raznobojno. Da, tako je. I još malo. Wow, kako moćno. A sad ću dodati malo crvene boje. Ekstra. Dodat ću još zelene boje. I plave. Gotovo. Wow, ovo srce izgleda tako super. Hej, šta se to čuje? Moj pomoćnik je odlučio da napravi za moju kuću lepu terasu. O, kako slatko! Hvala! Ne zahvaljujte. Kako boli. Udario sam prst. Jadan ja. Šta da radim? Kako je smotan. Dakle, šta ja da napravim? Znam. Prvo treba staviti stubove. Da, tako je. Odlično, ja mogu sve sama. Meni niko ne treba. A sad ću napraviti krov i crnu ogradu. O, da. Sada na terasi mogu praviti roštilj. Dakle, spremit ću par pljeskavica za burger. Kakav miris, nevjerovatno. Kačić je ovdje ovu krovnu, baš je slatka. A što to tako miriše? Oho, Tiffany peče nešto ukusno. A ja sam tako gladna. Šta da pojedem? Smislila sam. Da, napravit ću za sebe šećernu vunu. Imam specijalni aparat. Treba malo sačekati. Skoro sam završila. Eto, sada mogu da probam. Prelepo. Sad sam se setila da kuća mojih snova ima oblake. Upravo su oni nedostajali za potpunu sliku. Stavit ću ih ovdje i napraviti stazu u obliku duge. Neverovatno, moje dvorište je prelepo. Dakle, Jess, tvoja kuća je stvarno predivna i ja sam oduševljena. A sada, hajde da vidimo šta je uradila Tiffany. Ona je odlučila da izloži stazu ka svojoj kući od crnog uglja.
To je zanimljivo rešenje. O, gledajte, stavila je čak i sveće da se niko sigurno ne izgubi. I par nadgrobnih spomenika. Sumnjivo, ali dobro. Devojke, vaše kuće s polja su već spremne. Svaka vam čast. Idemo dalje. Sad ću ući u svoju kuću. Jao, ovdje je tako prazno. Treba nešto uraditi. Dakle, prvo ću okačiti rasvet ovdje. Divno. A zatim lepe zavese. Ekstra. Šta još da dodam? Znam. Napravit ću par slika. Kako sam lepa. Neverovatno. Sad ću ove slike staviti na zavese. Šta može biti lepše od mene? To je najbolji ukras. I dodat ću još malo cveća. To je divno. Već mi se mnogo sviđa, ali još nije kraj. Uzet ću farbu i četkicu i nacrtat ću na vratima lep crtež jednoroga. Aha, to je rog. A sad ću nacrtati sve ostalo. Oči. A zatim uši. Neću nigde da žurim. Hoću da sve ispadne lepo. A nos će također biti žuti. A tu će biti roze jezik. Eto, moj jednorog je spreman. Presladak je. Čekajte, plafon mi se uopšte ne sviđa. Izgleda tužno. Sad ću ga ukrasiti penastim cevima. O, da! Ovo baš podsjeća na dugu. Svaka mi čast. Hoću još da okačim na zidove mekane roze jastuke. Da? Kako romantično. Čekaj, da šta da stavim na pod? Tepih, naravno. A neka i on bude roze. I treba mi puno igračaka jastuka. Tako je. Da, o boljem nisam ni sanjala. Sada mogu malo da odmorim. Ja sam također odlučila da renoviram svoju sobu. Okačila sam rasvetu, a na zidu će biti poster mog omiljenog rockerskog albuma. Da. A na drugi zid ću okačiti što više mojih omiljenih CD-ova. Napravit ću 100 od guma. Da, to je baš brutalno. A na njega ću staviti sveće, paukove i bundevu. Par lobanja isto neće smetati. O da. Ovdje će biti fotelja. Kako je mračno i brutalno ovdje. Ja obožavam svoju sobu. Hoću što pre da napravim neku žurku. Jedva čekam. A meni trebaju najveći zvučnici. Da, ovakvi će biti taman. Oho, sprema se dobra žurka. Ali da li je spremna za to komšinica Jess? Sad ću odsvirati nešto na gitari. O, da! To će sigurno probuditi Jess. Šta se to čuje? Kakva užasna muzika! Previše glasno! Sad će me oduvati ovi zvučni talasi! Moja luda komšinica Tiffany odlučila da napravi ovdje rock koncert, jel da? Jess će bar poslušati dobru muziku. Isključi to odmah! Ne mogu te da slušam! Krenut će mi krv iz ušiju! Daj mi to! Hoćeš da sviraš? Drži ukulele! Ona bar prijatnije zvuči! Šta? Ozbiljno? Jao, komšinica mi je smor. Šta se krije ispod ovih kutija? Sad će vam učitelj reći. Pa, zdravo! Zar niste shvatili? Pokazivala sam vašu prvu nagradu. To je lutka Barbie. A čime ćemo crtati? Ne može. Još nisam pokrenula tajmer. Sad čekajte. Dakle, imate 2 minuta. Krenite. Jedva čekam da vidim šta je tamo. Šta? Obična lovka? Pa, dobro. A šta je kod mene? Dobila sam boje. Pobedit ću te.
Pa ne, ja ću dobiti Barbie, jel ti jasno? O ne, moje četkice je sad u smeću. Ups. Baš ti hvala, Marie. Treba nešto smisliti. Tačno, imam prste. Crtaću prstima. Da, odlično mi ide, vidi. Ali nešto nedostaje. O, znam. Polako. Joj, kako je teško crtati olovkom. Ej, još se i slomila. Treba je naoštriti. Što? Dobro, pokušat ću još. Jao, kako sam poželjela Charlesa. Tako je sladak. O, ne, nešto sam se zamislila. Nemam više olovke. Oho, pogledajte kako je lepo ispalo. Ja sam završila. Što? Vreme ističe? Ostalo mi je manje od 1 minuta da završim crtež. Moram se ubrzati. Dakle, sad ću sve brzo nacrtati. Glava, telo, kosa. Stigla sam. Pokažite svoje crteže, mlade dame. Ema, šta je to? Tako crtaju mala deca u vrtiću. Strašno. Marie? Da vidim. Oho, kako lepo i originalno, bravo. Pobeda je tvoje. Uzmi svoju lutku, Barbie. Jupi, dobila sam Barbie. Kako je lepa. Baš kao ja. Dođi kod mene, lepoto. Neću te nikome dati. Kako si slatka. Ema, skloni svoje prljave ruke. Moje Barbie. Imam kakicu za vas, pogledajte. Ha, šalim se. Zapravo imam psa za vas. Pogledajte ovog slatkiša. Dakle, kuća će dobiti najbolje od vas. Crtajte. Čime ću ovaj put crtati? Što? Jesu to krede? Samo to? Nadam se da ću ja imati nešto dobro. O, flomasteri. Gotovo. Moj unutrašnji umetnik je spreman da izađe. Sad ću nacrtati najboljeg psa ikad. Prvo treba obris. Ne sviđa mi se. Ponovo. Jao, kako loše. Uopšte mi ne ide. Ne. Jao, izvini, Ema. Kreativni proces je težak. Čekajte, tačno. Mogu zaokružiti ruku i dobit ću njušku psa. Da, odlično. Hej, Ema, gledaj u svoj crtež. Pa dobro. Svakako će moj crtež biti bolji. Pala mi je na pamet dobra ideja. Izmrvit ću krede u rukama. Odlično. Sad ću sipati sve na papir i nacrtati njušku. Gotovo. Sad ću obrisati tvoj crtež. Imaš nešto ispod nosa. Juj! Marie! Ne! Vreme je isteklo. Pokažite crteže. Wow, Marie, kakvo lepo kuće. A šta je kod Eme? Ema, opet loše. Ema dobija 2, a Marie lepo kuće. Tako me je sramota. Uzmi ga. Nadam se da ćete se sprijateljiti. Joj, kakvo slatko kuće. Oduševljena sam. Duša mala. Ha, eto ti, hoćeš i ti da dobiješ. Ja izvinjavam se. Evo vaše nove nagrade. Nintendo Switch. Jel ga svi vole? Odlično, onda krenite. Sad ćemo da vidimo šta imam ovdje. Hej, Marie! O, a kod mene je plastelin. Super, zadovoljna sam. A šta je u mojoj kutiji? Oho, kakva dobra hemijska. Joj, oštra je. A, shvatila sam. Ovim treba grebati po specijalnom crnom papiru. To nije teško. Džaba se trudiš, ja ću svakako pobediti. Dakle, treba razvaljati ovaj plastelin, ali to je baš dugo. Imam bolju ideju. What? Ups, nisam ništa uradila, stvarno. Dobro je. O, taman sam žedna i gladna. Evo ga, telefon, a tačnije maskica za telefon. Stavit ću ovdje komade plastelina i razvaljati ih. A sada treba dodati detalja. Gotovo.
Ostalo je to izvaditi iz maskice i to je to. Mogu dobiti nagradu. Ja sam spremna. Pogledajte, jako sam se trudila. A ne, tog nije dovoljno. A šta je kod Eme? Oho! Kao da je pravi. Nagrada sigurno ide mi. Svaka čast. Žao mi da ti je dam, ali šta da se radi? Hvala puno, učitelju. To je najbolja nagrada u mom životu. Hoćeš zajedno da igramo, Mari? Hajde, uzmi. A ovo je moj kontroler. Hej, pobedit ću te i ovdje. Devojke, jedva sam dovukla vašu novu nagradu. A možete krenuti da je crtate. Hajde. Čime ću da crtam? O, to je flašica sa vodom i perle. Ema, treba da se osvežiš malo. Hej, prestani. Devojke, dosadili ste mi već. Dobro. Bolje da vidim šta je kod mene. Oho, to su boje. Set pravog umetnika. Cool. Dakle, treba mi žute kuglice. Takve boje, lizalica. A sad ću dodati malo bele boje. Da, odlično mi ide. Vreme je da i ja počnem. Nacrtat ću prvo obris. Joj, nešto neće. Onda prelazimo na plan B. Sipam žutu boju. A sad mi treba žvaka. Gde je? O, evo je. Treba je malo prožvakati da bi bila mekana. Fuj, odvratno. Bitan je rezultat. Već sam naduvla balon. Umočit ću ga u boju, a onda staviti na papir. Savršen ravni krug je spreman. Odlično! Mari, zaboravi na lizalicu, nećeš je dobiti. Devojke, nemate više vremena. Ema? Dobra si. A šta je kod Mari? Eto, pogledajte. Pa iskreno, ni nešto. Mogla si bolje. Ema je pobedila. Čestitam. Možeš uzeti svoju lizalicu. Ha, najbolja sam. Kako je teška. Izvoli. Wow, jedva čekam da je probam. Divno. Mari, možeš jesti sa druge strane ako hoćeš. Dakle, ko će da počne? Hajde, Jess. Šta je maš ispod poklopca? Wow, koliko šarenih konfeta. To će sigurno ulepšati tortu. Tako je. Quentin, a šta je kod tebe? Opa, ja imam Skittles bombone, cool. O, Quentin, blago tebi. Dakle, počnite da ukrašavate torte. Biće veoma ukusne i lepe. Moja sigurno hoće, jer sam ja dobio Skittles bombone, a ne neke glupe konfete. Dakle, otvorit ću pakovanje. A sada gledajte. Poređat ću bombone po bojama. O da, to je baš lepo. Mnogo mi se sviđa. Quentina, šta će ti fen? Video sam na TikToku dobar lifehack. Treba ugrejati Skittles i sipati ga na tortu. Pogledajte kako cool. Sad će moja torta biti sa lepim šarama. O da, super. Ali želim dodati još nešto. Šta? O, tu je med, super. Da, poliću tortu medom, tako će biti još slađe i ukusnije. O da, izgleda prelepo. A na med ću zalepiti još Skittles bombona. Da, imat ću veliku Skittles kulu. Sad čekajte, brzo ću ja. Oho, Quentin, to je genijalna ideja. Ti si pravi mađoničar. Wow, izgleda kao da pakovanje visi u vazduhu, a iz njega se sipaju bombone. Meni se ne sviđa. Moja torta će biti mnogo bolja, a već sam pripremila šareni fil. Iscedit ću ga oko torte. Onda, odlično mi ide. Prvo ću uzeti ljubičastu boju, onda plavu. Zatim roze. O da, pogledajte kako lepo. A sad mi treba lopatica da bih sve to razmazala. Ha, to je
baš zabavno. Oho, sada tvoja torta je mnogo bolja. Quentin, Jess ne zaostaje od tvojih kreativnih ideja. A sad ću zalepiti trake od papira, ali ostavit ću malo prostora između njih. Tako je. A vreme je ukrasiti sve konfetama. Jess, prestani. Halo, sav sam u konfetama. Jesi završila? Aha, ostalo je skinuti trake. A sad ću iscediti još malo fila oko torte. Tako je. Skoro sam završila. Gotovo. Pogledajte. Wow, Jess, imaš divnu tortu. Sviđa mi se. Napišite u komentarima čija torta vam se više sviđa. Quentinova ili Jessina. A sada, najzanimljiviji deo, degustacija. O da, baš sam gladan, tako da ću rado probati svoju tortu. Sigurno je ukusna. Oho, zaista jeste. Wow, koliko slojeva ima ova torta. Prelepo. Uživam u svakom komadu. Mnogo mi se sviđa. Ovaj put Quentin je dobio voće. Wow, to je cool. O da, moje omiljene naranđe. A šta je kod Jess? Jo, Jess ima Kit Kat, čokoladni kolači i M&M's. A vidim da Quentin malo zavidi Jess, ali nemoj, ni voća ni loše. Da, Quentin, blago meni. Hajde da počnemo. Dakle, prvo ću otvoriti Kit Kat. Obožavam ga. O, došla mi je ideja. Mogu poređati Kit Kat oko torte. Biće veoma lepo. Tako je. I posljednja čokoladica. Prelepo. A sad ću preliti to sve rastopljenom čokoladom da bi bilo još slađe. O, da. To je prelepo. Čokoladu vole svi, zar ne? Wow, Jess planira da napravi super čokoladnu tortu. Odlično. Čokolada je najlepša hrana na svetu, jel se slažete? A sad ću staviti M&M's bombone odozgo. Obožavam ih. Tako su lepe i ukusne. Divno. I na kraju idu čokoladni makaronci. Izgledaju super. Završila sam. O, rado bih probao takvu tortu. O, i čokoladni sladoled će mi trebati. Quentin, ne smetaj mi. O, ukrao sam jednu bombonu. Dakle, moram dodati kugle čokoladnog sladoleda. A mislim da će 2 biti dovoljno. Ostalo je dodati kornete i to je to. I ja sam završila. Ni nešto. A ja sam već pripremio krem. Rasporedit ću ga po tanjirima. Sada svaku porciju treba obojiti. Jagode će dati roze boju, kivi zelenu, naranđa naranđastu, borovnica plavu, a malina crvenu. Ostalo je naneti krem na tortu. Prvo ću nacrtati trougao naranđastom bojom. A zatim ću ponoviti to sa svakom bojom. Wow, svaka mi čast. Wow, Quentin, to je veoma dobra ideja, svaka čast. Tvoja torta je tako sveža i letnja. Brzo napišite u komentarima za koju tortu navijete. Hajde da probamo. Oho, čokoladna torta izgleda tako ukusno. Probat ću. Iskreno, nisam ni sumnjala da će biti prelepa. Wow, i kolači su ekstra. Oduševljena sam. Dakle, Jess je zadovoljna svojom tortom. A šta će reći Quentin o svojoj torti? Da vidimo. O, pomoranđa je baš sočna. A kakva je torta? Oho, baš je lepa. Nisam ni mislila da se od voća može napraviti tako ukusna torta. Baš mi se sviđa. Svima preporučujem. Eci, peci, pec. Ti si prva. Odlično. Hajde da vidimo šta je tamo. Mamice, to su bubašvabe. Jao, plašim se. Čekaj, jesu sigurno prave? Ne pomeraju se. To je čudno. Sve jasno. Čokoladne su. Da, super.
Julie, a gledaj. Sklonite od mene. Ma ne boj se, to je samo čokolada. I baš je ukusna, sviđa mi se. Jel, mamice, šta radi? Julie se plaši panike, a ja ću rado probati svoje divne bubašvabice. O da, poješću sve to. Blago meni. Sanjala sam da Nicole jede bubašvabe. Mamice, to nije bio san. Veoma ukusno. Nije mi dobro. Ma daj, kukavice. Hajde, sad je tvoj red. Skidaj pokopac. Dobro, sad ću. O ne, opet bubašvabe. Sklonite to od mene. Plašim se. Tvoje bubašvabe su prave i moraš ih pojesti. Žao mi je. O ne, kako se plašim. Da li se ujedaju? Bože, Nicole, bubašvaba ti je na glavi. Šta? Reci da se šališ? Jao. Jesam li je skinula? Gledaj, evo je. Na meni. Ne mrdej, sad ću. Eto di. Ups. Mamice, gde su? Da li ih vidiš? Sad ćemo da vidimo. Eno je na stolu. Dobro, sad ću je pojesti. Dobrodošli u naš novi izazov. Mogu li ja početi? Wow, dobila sam kameru. Kako super. Julie, daj da te slikam. Osme. I... Da, vidim te. Gotovo. Wow, kako super. Evo tvoje slike. Kako si smešna. Hej, prestani da se smeješ, daj mi da vidim. Što? Ne sviđa mi se. O, ideja. Nicole, hajde zajedno da se slikamo. Dok ona ne vidi, stavit ću masku i uplašiti je. Gotovo, hajde da vidimo. Šta? Mamice, ko je to? Haha, to je bilo jako smešno. Ti nisi normalna. Hajde, skidaj pokopac. Opa, ja imam kameru. Super. Čekajte, samo što moje kamere miriše baš slatko. Jasno, moje kamere čokoladna. Jao, slučajno sam slikala tanjir i postao je čokoladni, nevjerovatno. Cool. Sad ću ga probati. To je prelepo. Jako mi se sviđa. Što? Blago tebi? Daj meni, molim te. Što? Pa ne, nema šanse. Poješću to za sekund. Baš si bezobrazna. Ali imaš kameru? Hej, daj mi! Kome kažem, vrati mi! Wow, samo pogledaj. Naš sto je sada od čokolade. Super! Hajde da ga probamo. Prelepo. Da, jako ukusno. Mogu li ja biti prva? Super. Oho, to je čarobna lampa. Vidi, Julie. Pitam se šta će biti ako je potrljam. Sad ćemo da vidimo. Gde je Jean? Wow, unutra su bombone. Cool. O da, to je prelepo. Jako mi se sviđa. Nicole, hoćeš mi dati malo, molim te? No. Ne, imaš svoju porciju. Hajde, jedi. Pa dobro. O, kod mene je prava lampa, to je još bolje. Znači da je unutra Jean. Hajde, Jean, izlazi. Čekam te. Oho, šta se dešava? Neverovatno. Ćao, devojke, ja sam Jean. Možete zamisliti 3 želje.
Hej, halo, zamislite želje, kome kažem? O, da, sad ću. Želim čokoladnu lampu, kao kod Nikol. Jel može? Šta? Biće urađeno. Ja, gde je nestao? Ej, Jean, vrati se. Gde je moja čokolada? Jesi me prevario? Jo, šta je to? Wow! Koliko bombona! To je neverovatno. Ha, prava slatka kiša. Baš su ukusne. Šta? Šteta što nemam više bombona. Ne diraj moje bombone, moje su. Ti mi nisi dala, neću ni ja tebi. O, čekajte. Zaboravila sam da je moja lampa također jestiva. Super! O, da. Sad sam zadovoljna. Hajde zajedno da otvorimo. 3, 2, O ne, ljuta paprika. 2, 1 i otvaramo. Oh my god. O ne, mamice, nemam sreće. Šta? Opet paprika. Hajde, ti prva. No. Ne ti, Ne ti. papir, kamen, makate. Da, ja sam pobedila, znači ti počinješ. Jo, uopšte neću da jedem to. Šta? Čekajte, moja paprika je čokoladna. Super! Šta, ozbiljno? Da, vidi, unutra je čokolada. Super. Da, to je prelepo. Eto, ja sam sve pojela. Sad je tvoj red. Hajde. O, ja volim čokoladu. Super. Njam, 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 njam. Čekajte, samo ne to. Mama mia, imam požar u stima. Spašavajte se ko može. Moram te hitno odvesti u kuhinju. Hajde, još malo. Evo frižidera. Kakvo olakšanje. O, da. Nice. Jao, a sad mi postaje hladno. Brr. Gotovo, dosta mi je. Nikol, hvala. Very much. Izvini, malo sam preterala. Hajde, ti otvaraš. Dobro. Wow, kako slatka kuca. Divne. A Julie, slikaj nas, molim te. Izvoli. Hajde. Reci sir. Da, tako je. Ispalo je super. Hoćeš da vidiš? Wow, baš ti hvala. A sada ti. I ja sam dobila kucu. Ćao, druže. Hoćeš koščicu? Svidet će ti se. Čudno. Nisi gladan? Hoćeš možda da se igramo? Hajde, hvataj. Hajde, trči. A kako ti se sviđa moja patkica? Poklanjam ti. Hajde, grizi je. Hajde, reci mi nešto. Moje kuće je baš tužno. Stanite, a zašto miriše tako slatko? Sve jasno, to je čokolada. Kako odmah nisam primetila. Prelepo. Hoću još i još. O, mamice, ne gledaj to. Zla Julie jede kucu. Stani, gde ćeš? O ne, uplašila si ga. Šta? Jao, žao mi je. Vidi, Nikol, ja otvaram. O ne, ja imam kakicu na tanjiru. I dosadne mušice su tu. Treba hitno pozvati profesionalca. Halo, hitno dođite, imamo problem. Da, čekam. Izvolite, gospođice. Sve spremno. Šta treba skloniti? Aha, razumeo sam vas. Trenutak, izvadit ću specijalnu kesu za kake. Gotovo. Sad je sve u redu.
Doviđenja. Vidimo se. Da, hvala. Doviđenja. Nikol, sad ti. Šta? O ne, opet kaka. Šta da radim? Želim ti sreću. Mamice. O, čekajte, možda to nije prava kakica? Da, to je čokolada. Blago meni. Prelepo. Pa, nisam sigurna. Ne mogu da gledam kako jedeš to. Ne moraš. A bitno je da je čokolada jako ukusna. Oduševljena sam. O, ne mogu. Idem ja. O, divno. Šta želi mala? Ćao svima, ja hoću pomfrit. Hoćete mi ga spremiti? Odlično, čekam vaše varijante. Naravno, to mi je omiljeno jelo. Uvek naručujem pomfrit u Meku. Ja već imam zaleđeni pomfrit. Ups, izvini bako, sad ću sve skinuti. Tako bolje. Jao, Roxy, moraš da paziš. Razumem bako. Dakle, gde sam stala? Tačno, treba mi tiganj. Moj poslednji susret sa tiganjem nije bio uspešan. Morala sam da renoviram kuhinju. Tačno, mogu da spremim pomfrit u tosteru. Tako će sigurno biti bezbednije. Da, ostalo malo sačekati. Jao, šta sve ova devojčica neće izmisliti. Okej, moram očistiti krompir. Prvo ću skinuti ljusku. Savršeno. A sad mi treba specijalni uređaj. Gledajte kako se to radi. Odlično. Stavit ću nekoliko komada zajedno i saviti ih u rolnu. A sad ću nabosti rolne na štapić. Gotovo. Ostalo to ispržiti u vrućem ulju. To će biti jako dobro, verujte mi. Čekamo da krompirići postanu zlatni. O, da. Odlično mi ide. Ej, gde ste odneli mu uređaj? Vratite! Šefe, je li vam žao rende za baku? Dajte, nemojte biti cicija. Tako je, hvala. A sad ću narendati pomfrit. Odlično. Dodat ću malo brašna, jedno jaje i promešati sve. Trebalo bi da ispadne testo od krompira. Odlično mi ide. A sad mi treba kalup. Uzet ću kalup u obliku srca, jer je sva bakina hrana napravljena s ljubavlju. Dakle, stavljam svoje testo u kalup i pravim nekoliko takvih srca. Sklanjam kalup i šaljam to u rernu. Roxy, gori ti pomfrit. Jo, da, upravo si. Treba brže izvaditi to. O, ne. Krompir je izgoreo. Prokletstvo. Šta da smislim? Tačno. Koristit ću hleb. Nekoliko pačeta će biti dovoljno. Sad ću lepo iseći ovaj hleb. Odlično mi ide. Da, super. A sad ću to sve staviti u pakovanje. Odlično. Nadam se da Chloe neće primetiti razliku. Tačno. Dodat ću još i sos. Imam sirup od jagoda. Mnogo je ukusan. Preliću svoj hleb sa njim. Tako je. A zatim ću dodati bombona njorc. Ekstra. Bako, vidiš šta sam napravila? Roxy, svaka ti čast. Moje jelo je također spremno. Stavit ću sve na tanjir. I nacrtati srce kečapom. Da, savršeno. Divno. Hej, uzeli ste moj kečap, dajte mi. Ne, to je osveta za rende. Preliću kečapom svoj pomfrit. Gotovo. Chloe, možeš da probaš. Prijatno. Wow, koliko pomfrita. Želim da počnem od ovih slatkih srca. Sad ću da probam jedno. Nije nešto. Hoću da probam sada ovo jelo. Izgleda jako zanimljivo.
kakav je ukus? O, kako hrskavo, kao čips. Super! Sviđa mi se. A šta je ovdje? Šta? Pomfrit iz meka? Ne, pa to nije čak ni pomfrit. To je hleb sa sirupom i bombonama. Ukusno, sviđa mi se. Roxy, pobedila si. Svaka čast. Da, prva pobjeda je moja. Bako, podržavala si me. A sada želim koktel. Hoćete mi ga spremiti? Sigurna sam da ćete uspjeti. Dobro, Roxy, hoćeš da ti pokažem trik? Vidi, sad ću ovu korpu sa voćem pretvoriti u isečeno voće. O, kako je to moguće? Baka mađioničar. A sada uzimam sprej za hlađenje. Tako je. Nisam tamo pritisla. Moje naočare se smrzle. Ne vidim ništa. Šefe, jeste ovdje? Prestanite, bako, jau! Ili je to Roxy? Ups, šefe, izvinite. Nemojte više to da radite. Da, sad će sve biti u redu. Pritiskam. Eto, voće je smrznuto. Sada uzimam čašu. Zatim ću narendati voće. Kad je voće smrznuto, odlično se trlja. Odlično mi ide. To je to. Sada treba dodati malo vode. Da, napravila sam pravi voćni led. Loj će se sigurno dopasti. Šefe, a šta ste vi smislili? Ja imam nevjerovatnu ideju. Dakle, treba mi šejker. Sipat ću žvaku iz aparata u njega. Tako je. Šta? Žvake? Ali kako ćete napraviti koktel od toga? Probat ću. Kako tvrda. Čak mi je ispala vilica. To se ne može jesti. Vratit ću vilicu. Je li sad dobro? Valjda sve na mestu. To je najsmešniji što sam ikad video. Dobro, žvaka nije jedini sastojak. Treba dodati još puno sirupa sa ukusom kupina. Tako je. I što više srebrnog praha. Hoću da mi koktel sjaji. A sad ću dodati led i sipati vodu. Da, tako je. Ostalo je sve promešati. To treba raditi aktivno. Tako je. O da, miris je super. Sipat ću koktelu aparat. I ostalo ga je ukrasiti kišobranom i slamkom. Eto, moj prelep koktel je spreman. Može da se pije. Wow, bravo, šefe. Dakle, ja ću sipati žele bombone u blender i dodati Sprite. Može malo više. Da, tako je. A sada uključujem blender. Zaboravila sam na poklopac. Ali nema veze, to će svakako biti ukusno. Našla sam čašu u obliku mede. Sipat ću koktel u nju i staviti slamku. Jao, to izgleda preslatko. Oduševljena sam. Chloe, probaj brže. Prijetno, sestro. Sve izgleda tako zanimljivo. Hoću da probam ovaj koktel u slatkoj čašici. Jako ukusno. A sada šareni koktel. Baš me zanima kakav je ukus. Wow, super! Stavljam like, sviđa mi se svaki ukus. A šta je ovdje? Koliko koktela? Jedva čekam da probam. To je prelepo, ali ne znam koga izabrati. Dobro, svi ste pobedili, čestitam. Kako lepo, hvala. Naravno, ja sam šef i ja mogu sve. Spremit ću za tebe veoma ukusnu tortu. Prvo ću osloboditi mesto u centru uz pomoć ovog kalupa i premazati sve slojeve kremom. Da, tako je. A sada ostaje oblikovati ovu tortu. Odlično.
Jao, šta se desilo, bako? Joj! Ups, izvinite, ja nisam imao kalup kao kod šefa. Tako da sam morao da koristim ovo. Da bih isekao sredinu. Cool. A sad je mogu napuniti slatkim sirupom. O, da, super. Bako, hoćeš da probaš? Neka hvala, unuče. Ja imam svež med koji su pčele skupili specijalno za Malu. Mnogo je zdrav i lep. Ukrasit ću tortu medenim sačem i ovim slatkim košnicama od marcipana. Lepota. Posluži se, unuko. Pčele te pozdravljaju. Kako zabavno. Dakle, ja sam spremio za Malu veliki vulkan. A vreme je da sipam u njega lavu od mojih omiljenih sirupa. I dodat ću par ugalja od karamele. O da, to je pravo remek delo. Svaka mi čast. Ja sam završio. Jao, šta se opet desilo? Ej, druže, lakše malo. Šta pričate tamo? Ja pravim mrvice od keksa. Ja. Super. A sada mogu napraviti prelepu plažu direktno na torti. Pa, kako vam se sviđa ovaj bazen od sirupa? Ležaljka i surf, nedostaje samo žele palma i bit će ekstra. Može se probati. Prijatno. Wow, svaka vam čast. Ja ne mogu da skinem pogled sa ove divne plaže. Jedva čekam da je probam. Neverovatno, kako lepa torta. I ležaljka je super. O, da, to je prelepo. Brate, ti si genije. Hvala puno. Baka je napravila baš slatku tortu. Jao, koliko meda unutra. O, da, prelepo, oduševljena sam. Obožavam med. Hvala puno, bako. Najbolja si. Ovo, šefe, još nikad nisam pila iz vulkana. Zanimljivo je bilo probati lavu. A kakva je torta? Pa, nije nešto iskreno. Dakle, pobedila je bakina torta. Ozbiljno? O, hvala, draga. A sada hoću da probam čokoladnu fontanu. Molim vas. Kakvu fontanu? Sve je jasno. Znam da unuka mnogo voli jagode. Dakle, napravit ću fontanu od njih. Kakvo čudo! Znate, došla mi je odlična misao. Ako zaledim smuti u kalupima, onda ću dobiti zabavne jagodice. Sad ću ih napraviti. A zatim, moja unuka će moći ove jagode da umače u fontanu. Zar to nije genijalno? Kakva lepota! Divno! Ostalo ih staviti na štapić. Zanimljiva ideja, bako. I ja imam dobar plan. Znate šta čuvam u ovom zlatnom koferu? Šta mislite? Jao, recite već. Pažnja. Eto. Pazite na oči. Jao. Da, to su super skupi slatkiši. Pogledajte na primjer ovu belu čokoladu. Treba je rastopiti i dodati slatki zlatni sirup. O, čokolada se baš brzo topi.
A sada sirup. Oho, neverovatno, to je stvarno zlato. Da, ali to nije sve. Treba dodati šljokice da bi ispala prava zlatna fontana. O da, to je baš lepo. Svaka mi čast. Mislim da će malo biti jako zanimljivo da polije zlatom ove čokoladne bombone. Uzet ću štapić i stavit ću na njega bombone. Da, tako je. Bellissimo. Ja, unuče, mi već završavamo, a ti nisi ni počela. Prokletstvo! Zaigrao sam se. Dobro, treba hitno spremiti fontanu. Dobro, što imam žvaku. Spašen sam. Sad je treba istopiti. Koristit ću vatru za to. O, da! To je baš zanimljivo. Svaka mi čast. Dakle, na štapiće ću nabosti ove žele bombone. Njih vole svi. Da, to će biti odlična kombinacija žele bombone i žvaka. Pogledajte kako sam brzo završio. Posluži se, sestro. To je sve za tebe. Prijatno. Wow, sve fontane su jako lepe. Počet ću od ove sa jagodama. Jagode su baš lepe. A pitam se, kakav je ukus? Wow, to je prelepo. Baš mi se sviđa. Čekajte, jel mi se čini ili je druga fontana od žvaka? Sad ću proveriti. Izgleda divno. Nadam se da me ukus neće razočarati. Probat ću. Oho, to je neverovatno. Baš cool. Hvala puno, brate. Mogu još i baloni da pravim. Pogledajte. To je super. Wow! Da li je ova fontana stvarno od čistog zlata? Tako sjajna da ne mogu skinuti pogled sa nje. Jedva čekam da probam. O, da! To je još bolje nego što sam mislila. Predivno! Rešeno! Pobedio je šef, 100%. Jeste svi čuli? Pobedio je šef. Dakle, vaš sljedeći zadatak je pizza. Možete da krenete? O, cool! Siguran sam da je najlepša pizza od sladoleda i bombona. Da, napravit ću najslađu pizzu na svetu. Ovo već izgleda prelepo, a tek sam počela. Kako vam se sviđa moja zaliha slatkiša? Tako velika da mi nije žao da podelim malo sa sestrom. Stavit ću na pizzu ovakav kalup. I u svaki deo ću staviti neki slatkiš. A u sredinu ću staviti moje omiljene M&M's bombone. Znam da i sestra ih jako voli. O, unuče, bravo, odlično si smislio to. I ja imam dobar recept za pizzu, koji sam odavno htjela da isprobam. Dakle, treba staviti testo u kutiju od jaja, zatim premazati ga maslacem i napuniti sirom. Ali pre toga sir treba iseći. Da, tako je. Svaka mi čast. Zatim pokrivam drugim testom. I bitno je ne zaboraviti uvrnuti krajeve, da sir ne procuri. Idem da stavim to u rernu.
Gotovo. Kakav miris. Dodat ću španač sa paradajzom i može se probati. Gotovo. Jao, bako, to je smešno. Šta je smislio? Bravo, šefe. Bravo, bravo. Jao, mamice. Prvo treba razvaljati testo. Ja sam to uradio u vazduhu. Sad je vreme za paradajz pastu i pepperoni. Da, tako je. Zatim ide španač i paradajz. To je bila odlična ideja, bako. Ali bolje koristiti narendani sir. Rasporedit ću ga po celoj pici. O, da, tako je. Sve je spremno. Sad mogu dodati malo vatre. Jeste spremni? Idemo. O, mama mia. To je perfekto. Svaka mi čast. Vaše pice su smešne. Wow, sve pice su tako različite. Jedva čekam da probam nešto. Počet ću od ove velike. Hvala na takoj ogromnoj pici, šefe. Miris je divan. I ukus je super. O, da. Oduševljena sam. A sad ću probati šta je baka spremila. Znam da je se jako trudila. Ali, njena pizza nije nešto. Iskreno. Oho, nemojte mi reći da je ta pizza od sladoleda. Wow, pa to je super. Nema sumnje, u ovoj rundi je pobedio moj brat. On je najbolji. Da, čestitam, brate. Ti si najbolji.